Vakcinacija je danas, pored glavnog vakcinalnog punkta u hali sportova, realizovana i u marketu DIS. Iz Doma zdravlja kažu da su zadovoljni odzivom građana. Odziv je zadovoljavajući, što znači da smo dosta toga učinili na tim promotivnim svojim akcijama kada se tiče svesti o značaju vakcinacije i imunizacije, i normalno svi smo postali svesni toga da što se veći broj nas vakciniše da ćemo stići do kolektivnog imuniteta. Vakcinu je do sada primilo oko 40% od ukupnog broja punoletnih Kruševljana, što je doprinelo ujedno i smanjenju broja pregleda u COVID ambulanti. Sam otprilike možemo da kažem negde oko 40%, taj čuveni ovaj procenat. Drugom dozom je 32% i ja se nadam da ćemo i polako, ali sigurnim koracima idemo ka tom kolektivnom imunitetu i normalno da kažem ka jednom oslobađanju od svih ovih epidemioloških mera, a to je znači maska, držanje distance i dezinfekcije, ali za sada mi još uvek moramo da poštujemo epidemiološke mere zato što imamo još uvek taj, da kažem, nedovoljan broj vakcinisanih, ali s tim u vezi mogu da povežem da je broj pacijenata u COVID ambulanti, znači prvih pregleda, se smanjio i broj pozitivnih se smanjio, što znači da ipak vakcinacija utiče, imunizacija utiče, daje svoje pozitivne efekte kako je i očekivano. Masovna imunizacija u hali sportova tokom subote realizovaće se u periodu od 8 do 15 sati, dok je nedelja rezervisana za dezinfekciju prostora i neće se sprovoditi vakcinacija.